Miljenica YouTube publike Jana Dačović ponovo je u centru pažnje zbog svog planer kalendara za 2017. godinu koju je kreirala u saradnji sa Lagunom. Kako ona prethodno nije ništa najavila, ovo je bilo veliko iznenađenje za sve. Samo par dana nakon najave planer je bio u prodaji, a Jana ga je i lično promovisala. Famoza je bila na prvom potpisivanju koje je bilo 6. februara u Beogradu. Mnogobrojna publika okupila se ispred knjižare ne bi li dobila sliku i Janin autogram. Formirali su se ogromni redovi, ali uprkos tome imali smo priliku da sa Janom razgovaramo o planer kalendaru, ali i njenim planovima za ovu godinu. Upitali smo Janu kako je uopšte nastala ideja da se napravi Janin kalendar. Pa svi koji me duže prate znaju da ja mnogo volim da planiram i da imam puno obaveza i da mi je lakše da sve to zapišem i da jednostavno tako planiram, tako da sam odlučila da napravim svoj kalendar, kako ja to zamišljam, kako je moj idealan kalendar i šta bih ja onako napravila da mogu sama da biram. Jednostavno tako sam se družila sa Lagunom i napravili smo ovako nešto. Zanimalo nas je i kako je izgledalo stvaranje kalendara planera i koliko je ona bila uključena u ceo proces. Prvo smo imali slikanje za kalendar, pošto se u njemu nalaze neke slike koje ne mogu nigde da se pronađu osim u kalendaru. Tako da imali smo slikanje na 12 različitih lokacija za 12 različitih meseci. I posle smo smišljali neke rečenice koje su onako motivacione i koje mogu da inspirišu mlade devojčice. I to smo stavili u kalendar, zatim smo jednostavno sa timom dizajnera isplanirali kako će sve da izgleda. I potrebno nam je bilo malo više vremena, ali uspeli smo to da napravimo i odlično je ispalo. Kalendar nas je oduševio, a pitali smo Janu na šta je ona posebno ponosna. Pa ponosna sam jednostavno što je izašao neki moj proizvod koji ja mogu da podelim sa svojim pratiocima. Na taj način mogu i da se upoznam sa njima kao što ću danas da uradim i jednostavno da se družimo svi zajedno i eto, zato mi je drago što sam napravila baš taj proizvod. Mnogobrojni Janini pratioci preplavili su knjižaru, pa smo morali da pitamo Janu da li je očekivala ovako dobar odziv. Pa pre svega ne mogu da verujem koliko je ljudi došlo, a potpisivanje još nije ni počelo, tako da red je već ogroman kao što vidite, ali jednostavno jako mi je drago što mogu da se upoznam i družim sa svima i njima. Ranije mi je bilo čudno, moram da priznam, kada me neko pita da se slikam, ali sada sam već na neki način i navikla, tako da sasvim mi je ovo normalno i opuštena sam na neki način. Pored mnogobrojne publike u Srbiji, Jana ima i brojne obožavaoci u zemljama regiona, u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Makedoniji. Samim tim upitali smo Janu da li će u skorije vreme posetiti i njih. Pa nedavno sam bila u Banja Luci, tako da tamo me stvarno sačekao veliki broj ljudi i definitivno planiram opet da posjetim taj grad. Takođe, ja bih voljela da idem i u, na primjer, Hrvatsku, Crnu Goru i pogotovo sa kalendarom da napravim tu malu turneju po Balkanu. Ali ne zavisi sve od mene, dakle moram i da uskladim planove i sa Lagunom i sa izdavačkom kućom, tako da vidjet ćemo, ali ja bih stvarno voljela da dođem i nadam se da hoću. Najzanimljivije nam je zvučalo to što je Jana spomenula da je ovaj kalendar verovatno samo početak. Pa za sada nemam još uvek ništa planirano i sigurno sam da ću da nastavim da radim sa Lagunom zato što za sada se ova saradnja pokazala stvarno divnom i jednostavno ljudi su puni razumevanja i uvek su tu da učine nešto za mene. Tako da sigurno ću sarađivati sa njima još, ali još uvek nemam neke, da kažem, konkretne planove. Nastavljam kao što sam do sada. Na kraju, kako će Jana uskoro obeležiti novi jubilej na YouTube-u, zanimalo nas je da li može da nam otkrije šta to sprema u budućnosti. Pa svakako, kao što svaki put radim kada pređem veliku brojku, kada sam prešla 100.000 subscribersa, kačila sam 10 dana svaki dan snimke, kada sam prešla 200.000, 20 dana, a sada planiram kada pređem 300.000 pratilaca da kačim 30 dana svaki dan snimke, tako da znam da će to biti teško, ali mislim da će to biti veliko iznenađenje i da će se svima dopasti. Dok smo pričali sa Janom, red fanova koji su strpljivo čekali da se upoznaju sa njom se utrostručio i potpuno je ispunio knjižaru. Famoza će uskoro podeliti nekoliko primeraka Janinog kalendara, a detalji će biti objavljeni na famoza.net portalu. Za kraj, Jana je imala specijalnu poruku za sve vas. Veliki pozdrav za sve koji pratite Famozu. Hvala puno što ste gledali ovo i ne odustajte od svojih snova.